Ovaj događaj se desio krajem 20. veka. Bila su dva brata koji su se skoro obratili u veru. Počeli su da idu u crkvu, da odlaze na poklonjenja svetim mjestima, da borave u manastirima. Čak su krenuli da se zanimaju Isusovom molitvom i čitanjem svetih otaca. Jedan od njih je otišao u manastir, a onaj drugi nekako skrenuo sa pravog puta i upao u prelest, obmanu. Jednom dok je bio sam kod kuće i molio se, ukazao mu se nekakav odvratan demon i počeo da ga ometa u molitvi. Ovaj se ne uplaši, već hrabro stupi s njim u razgovor, poče da poziva prikazu na pokajanje, uveravajući ga u neizrecivo milosrđe i sve praštanje Božije. Ubeđivao je demona da Bog može da ga pomiluje ako se pokaje. I mnogo šta mu je još tako napričao u istom duhu. Zli duh je slušao tobože pažljivo, da bi se zatim pretvorio da duboko razmišlja i najzad počeo tobože da se kaje. Molio se, kukao, metanisao pred ikonom, jednom riječju odavao je utisak najdublje skrušenosti, iskrenog pokajanja zbog učinjenih zala i žudnje za pomilovanjem. Monahov brat netremice posmatraše sve što se zbivaše, likujući u sebi zbog ovakvog preobražaja. I zaista nije prošlo mnogo vremena i demona ozari svetlost. Činilo se blagodat Božja i na mladićeve oči on se pretvori u lučezarnog anđela. Anđeo stade da mu sa najvećim žarom iskazuje svoju blagodarnost i pokloni mu se nazivajući ga svojim spasiteljem i govoreći da je njegovim rečima, njegovom propoveđu on sada udostojen spasenja i povratka u dostojanstvo svetlonosnih anđela. Naravno, on mora svome spasiocu da se oduži, te stoga predloži da bude njegov svagdašnji blagonadežni zaštitnik i da uđe u njega i da ga čuva u sve dane, pomažući mu svojom blagodatnom anđelskom silom koje se iznova udostojio. U neopisivom iskućenju, potpuno van sebe od radosti, nesrećni mladić pristade. Duh namah uđe u njega i gle, mladić poče da besni, riče, izgovara najstrašnije reči, da obara ikone i baca ih kroz prozor i mnogo šta drugo. Sada se nalazi u duševnoj bolnici. Povremeno, kada mu lakne, u stanju da se malo Bogu pomoli. A brat mu, sada monah, mnogim obiteljima poručuje da se mole za spasenje duše njegove.